kuži kako ja. Škarce, Ani. Daj. Daj. Džeki, daj. Džeki. Čekaj, nemoj ti tjerat. Ajde, bravo. Bravo, Džeki. Pusti. Dođi. Daj. Daj lopticu. Bravo. Bravo, Džeki. Dođi. Daj lopticu. Gdje je loptica? Bravo. Dobar trening, bok. Da je veća samo. Daj, dođi. Džeki, dođi. Daj lopticu. Daj. Nogom, ajde nogom. Nemoj pretjerivati. Bravo, Džeki, bravo. Bravo. Dala ti je, pa dala ti je, već 3 puta ti je dala. Bravo, Džeki, dođi. Daj. Džeki, dođi. Daj lopticu. Bravo. Bravo, Džeki. Aj, jebem ti. Daj. Daj lopticu. Daj lopticu. Gurni, ajde. Daj lopticu. Džeki, daj lopticu. A dala ti je već, mislim, ali možda ti gurne. Gurni. Tako. Bravo. Čuvaj malo, to ne bi nogom. O, kako mi kroli u želucu. Ususe, gledaj kako je super. Džeki, dođi, daj lopticu. Daj lopticu. Daj lopticu. Daj. Pusti. Džeki. Bravo. Bravo. Daj. Bravo. Pusti. Daj. Bravo. Bravo, Džeki. To noktom lupila od zdjelica sve. Ajde.